On je Henkiš, to je naš kameraman, naš paparazzo. Biće danas cijel dan s nama, pravit će slike i na brodu, i pod vodom, i na snorkelingu, i s delfinima. Cijel dan će vas slikati i na kraju dana ko je zainteresovan možete obratiti njemu što se tiče kupovine CD-a. I molim da pozdravimo našeg kapetana, kapten Salaha, jednim aplauzom za dovoljenje za dobro putovanje. Današnji dan se sastoji od 5 stajanja. 5 stajanja. Prvo stajanje nam je šljivanje s delfinima. Sa delfinima molim da idu samo dobri plivači, samo ko je baš dobar u vodi da ide s nama po delfinima, pošto će biti na otvorenom moru, bit će mnogo brodova sa svih strana, mnogo jaka struja, da se neko slučajno ne zagubi ili nešto se desi vodu, tako da molim vas, samo dobri plivači. Posle delfina idemo na snorkeling, na snorkelingu su u jednoj grupi. Samo da zapamtite dva imena za danas. Ime grupe Luka Grup. Da kažem Luka Grup, svi da idemo na jedno mjesto zato što će biti mnogo drugih brodova, mnogo drugih grupa, da se neko slučajno ne zagubi, ja ću vodi samo da pričam Luka Grup i svi pratite mene. Kad završimo s snorkelingom imamo ručak, to će biti nekako 12, pola 1. Posle ručka imamo još jedan snorkeling, posle tog snorkelinga imamo još jedno stajanje, pecanje, kupanje, vežanje, vas što sad želite radite. I to je prilike to. Dole u svakom trenutku imate kafu, čaj, vodu, sokove, šta želite. I to je to. Ako se nešto zatreba, to znate meni, njemu, kamermanu, nekom posle broda i to je to. Jedan lep danas, uživajte i to je to. Hvala.